Ćao svima, dobrodošli na moj kanal, ukoliko još neko ostao ovdje jer dugo nisam ništa snimala, ali imam razlog i razlog je ovo. Uzela sam psa, odnosno poklonili su mi psa, štene, ovako izgleda, zove se Pluton, kao iz crtača, kao planeta i tako dalje. Ovo je bulterijer. Sad ima 2 mjeseca, jako je mal, ovo je muško. Za sad je jako mal, ništa ne razume, ništa ne ume, tek sam ga donela kući. Tu kod mene je nedjelju dana, sad ću da ga pustim jer stvara lošu sliku, vidite kako me grize za ruke, ali to nije zato što je agresivan, nego zato što je dete i ne razume kako funkcioniše sve. I evo, on je kod mene već nedjelju dana i ja bih htjela vama da ispričam sve u veze tog psa, kako sam ga dobila, kako on živi kod mene i kakve probleme već imam sa njim. Ajmo da krenemo. On hoće da se igra, neće da mi da. Dobro, ovo je. Dobro, on neće sad da sedi mirno. Sad je ručao, pa je pun energije, pun snage i on je kod mene već nedjelju dana. Zašto sam se odlučila baš za ovu rasu, jer oni važe za pse ubice, ovo nije tačno. Meni se jako sviđa kako izgleda ovi psi, meni se sviđa njihov karakter, kako su energični, pametni, dobri, bestrašni, hrabre i tako dalje. I pre svega ovo nije pas za te pseće dvoboje, ili kako se već to kaže, nego ovo je pas kompanjon, oni su jako vezani za čoveka, jako vole da budu u društvu i sad ću da ga spustim jer već me nervira. Sad će on ovdje da se igra. Ok. Kao što sam rekla, ovo je dete, on još ništa ne zna, ali ja već vidim da on jako hrabar, ničeg se ne plaši, ničeg se ne boji, jako je radoznao, voli da istražuje sve po mom stanu i ja ću vama da ispričam neke, nisu probleme, nego su neke teške stvari o kojem se nikad ne priča na Instagramu. Na Instagramu se samo kače ove slike, ja moj novi pas, ali to je zapravo jako teško. Kao što sam rekla, ja sad, nisam rekla, ali ja sad radim od kući zbog situacije s koronom i me ugrizao. Jako loš pas, vidite kako me maltretira. Dobro. Znači, ja sam konstantno kući i mogu da posvetim, da pružam dovoljno pažnje mom psu, mom štenu i da ga vaspitam, mada jako su mi rekli da tipa do 3 mjeseci ne možeš ništa da ga vaspituješ zato što je on još dete i ne razumije ništa i ja stvarno vidim da onaj moj koji ima 2 mjeseca, on nije da loše razumije, nego teško pamti i svaki dan mi učimo da se ponašamo isto iz početka, iznova i iznova. Ono što jeste dobro naučio da piški i kaki na specijalne pelene. Ovdje je čista 10, bravo za psića. Dakle, prva stvar, pas mora da se hrani 5 puta dnevno i to sa dobrom hranom. Postoje 2 vrste ishrane za pse, to su granule i naturalna ishrana, odnosno meso, povrće, voće i ja sam se odlučila za naturalnu ishranu za svog psa. Dakle, 5 puta dnevno moram da ga hranim različitim proizvodima. Ne mogu da ga smirim, čovječe. Različitim proizvodima i moram sve to da pripremim, da kupim, da čuvam sve to u frižideru, da mi slučajno ne nestane jer, na primjer, ja mogu
da ne jedem ništa ili da naručim sebi picu, a psu ja ne mogu da naručim picu zato što neće to da jedem. Dakle, sa ishranom psa je poprilično teško, mada ukoliko se vi odlučite za granulu, bit će vam vrlo lako, samo sipite to i to je to. Ali bože moj, svako bira svoj put, kao što se kaže. Druga stvar koja mi je bilo teška jeste mačka. Ja imam mačku, ona je stara, hoće spokoja, ovaj mali joj ništa ne da, hoće da se igra, hoće prilazi, gnjavi tu mačku, ja moram da spašavam i to jednostavno zahteva puno pažnje od mene jer uvijek moram da pazim da se one nalaze u različitim sobama, da se ne susreću i svi su mi rekli kao sačekaj malo pa će se oni podružiti, ali za sad ne znam koliko prošle nedelje dana oni se uopšte ne druže, mislim da treba više od par mjeseci i bojim se da ostavljam svoju mačku. Naravno neće pas da je ubije, ali sam hoće da se igra, ali gnjavi i teško je za mačku, jako mi je žao mačke i bili smo kod veterinara pa smo njoj odsekli malo kandže da ona ne bi ogrebala psa. Ja ne mogu. A ja tako čitav dan, a moram da radim. Ne mogu da radim jer svaki 5 sekundi moram da obraćam pažnju na ovog psa. Evo, sad sam ga prebila pa sam se vratila. Šalim se, nisam ga prebila. Treća stvar jeste vaspitanje psa i handling, kako se to kaže. Naši ljudi, ne znam da li su generalno u svetu, kad kupe psa, nauče tog psa 2-3 stvari da radi na 3. i na 5. put. I to je to kao, ali sa bull terrierom moraš da baš radiš na tome da bude poslušan i već sam izabrala školu u kojoj ćemo da idemo nakon 3 mjeseci. I nadam se da ću uspjeti i da će sve biti u redu. I to je to za sad. Četvrta stvar koja će meni biti verovatno teško jeste da ostavljam psa kod kuće jer ovi psi nisu navikli da budu sami, vole da budu u društvu, vole da budu sa ljudima. Evo. Jeste stvar koja će meni teško pasti jeste da ostavljam tog psa kući jer pretpostavljam da će njemu biti dosadna i on od dosade će uništiti moj stan. 5. stvar jeste on već počeo da uništava moj stan, sve hvata, sve dira, grizi, evo sad grizi ovaj kauč, ja mu ne dajem, on laje, hoće da grize, o bože, jako mi je teško, ovo je kao sa detetom. Dođe vamo. Ovako. 6. stvar jeste pokušavam da ga naučim neke stvari, za sad nama baš ne ide, ali imamo vremena i ići ćemo mi u školu, on je jako pametan, jako hrabar, tako da ne mogu ništa, kao obični ljudi tako uče pse, tipa pas se boji da će ga udariti ili uglavnom ne znam kako da objasnim, tipa tvoj pas uzme nešto, ti ga lupiš po zadnjici, on ostavi tu stvar, ali sa ovim bull terrierima to tako ne ide. I zaista je teško i za sad najteže mi je što moram svaki čas da poklonim pažnju ovom psu umjesto da radim, a moram da radim, ali ne mogu da se skoncentrišem jer moram da pazim psa, da igram, da brišem njegove bare koje je napravio, tako da nije mi lako, uopšte mi nije lako, ali sam jako srećna i zadovoljna i ne bih menjala ovog psa ni za što drugo, jako ga volim. I još jedna stvar za sve one koji su uzele bull terrier, prva do 4-6 mjeseca ne smije da se dira po glavi, da bi mu se
se digli uši. Pogledajte ovo. Pogledajte ovu sreću. Pogledajte ovu lepotu. A on je još za sad je jako mali, pa je stalno divlja, stalno grize za ruke i tako dalje. Ali nije agresivan. Pogledajte samo kako je lep. I ja ga nisam uzimala u krevet, niti na kauč, evo sad sam ga ovako malo digla na ruke da vi vidite. Ali neće on da se penje jer na kauču i na mom krevetu spava moja mačka. Meni je žao da on gnjavi nju i na krevetu i na kauču. I to bi bilo to. Ukoliko imate neke savjete kako da vaspitam ovog psa, kako da ga usrećim, vi meni slobodno pišite u komentarima. Ukoliko vas zanima još njegov život, mogu da vam snimim. Ako vas zanima, vi meni napišite, ako vas zanima, ako ne, snimat ću nešto drugo. Samo sam, eto, htjela da podelim kako sam čudo dobila. A on je sad hiperaktivan, on jeste hiperaktivan. I hoće stalno, samo da se igra. Pogledajte ovu facu. Još me nervira što ne mogu da ga operem jer do 3 mjeseci ne sme da se peru zbog slabog imuniteta. Ali on se ispiša pa gaze po tome pa ja moram onako malo da brišem. Ali to je to, sad je njemu vruće. Mi ćemo sad da idemo da igramo, zapratite sve, moj kanal. Šalite meni još, da, volim da gledam tuđe pse, pa vi meni šaljete svoje pse da pokažem, pišite da li imate nekog i koliko godina ima. I to bi bilo to. Hvala, prijatno i doviđenja od nas. Da li sam sve rekla ili nisam, ali reći ću još jedan put da je mali pas u stanu je jako stresno i s obzirom da ja živim sama, nema niko da mi pomogne, meni je zaista teško sa njim. I sad me iznervirao i nisam ispričala ni pola od toga što sam planirala. Stalno sve dira. Bože, zaista je teško sa njim. Nisam ispričala kako sam ga dobila, meni su ga jeste poklonile, ali ja sam ga izabrala i išli smo u grad Smolensk, 400 km od Moskve, da ga uzmemo. Cijel dan smo putovali tamo, pa smo se vraćali nazad već sa psom i bilo je baš zanimljivo je bilo. Bože moj. Išli smo u taj Smolensk da bismo vidjeli roditelje tog psa i ljudi koji su ga odgajali. I fini su ljudi, ja nisam ništa snimala jer mene je bilo nekako malo, ne znam, neugodno, a i poslije vlasnica mi je javila da ne bi bilo dobro da postavljam slike roditelja na internet zato što njih kradu i stvarno se to dešava da neko krade slike, prodaje neke druge štene i piše da su to od tih roditelja. I moj ima jako dobar pedigree. Vjerovatno ćemo ići na izložbu. Evo sad upravo piše u svom kavezu. Dobro. Užas. Bože, kakva svinja. Kavez nije da se pas pritvara i da se bude kažnjen da sede u kavezu, nego to je više njegova postelja i on tamo odmara i spava i to bi bilo to. Vjerovatno sam sve ispričala, možda i nisam, ali u svakom slučaju hvala vama što ste odgledali ovaj video, zapratite moj kanal i hvala, prijetno, doviđenja.